Obožavam prirodu. Priroda je sve ono oko vas kad ste na polju. To je drveće, nebo, zemlja, životinje, vreme. A prirodu možete naći na mnogo mesta. Na primer, prirodu ćete naći u šumama. Ili na planinama. Približim se prirodi, penjem se na planinu. Blizu prirode sednem, gledam kišu. Kada vidim pticu kako leti, imam potrebu da mašem rukama. Priroda je svuda. Čak i ako živite u gradu, naći ćete na prirodu gledajući mravinjak na travnjaku. Samo je treba potražiti. Približim se prirodi, gledam male bube. Blizu prirode grlim drveće. Zimi u proleće, leti ili u jesen. Trčim s vrha brda sve do dna. Volim se kotrljati dugo niz travu. Volim da hodam po blatu, štap, štap. Moje šape i krzno usko mešaju vodu. Kada golicam ja sve ribe u reci. Volim da mirišem dok idem cvetnim poljem. Da upotrebim kamen, da se češkam baš tu. Volim da slušam let pčela, jer znam da je pčelinjak blizu. Znam da pčelinjak je veoma blizu.